Tata Mitko, uključena ti je kamera. Skopče dole obavezno. Ugao kamere. Ja povodim, čekaj. Evo, bez ruke. Snima kamera. Dobro, ću izaći. Znači ti vrata mi otvori. Jesi uključio kameru? Spremni? Spremni. Možda. Gađe gore više, samo jače. Jače, zato slobodno. Ajde. Ja što da po pekare. Da. Dobro neću po pekare. Bravo, Duškan! Bravo. Gotovo, teraj, ga ja više nema. Ajde. Dobro. Ajmo, gore. Pravi dio sam ti
ovo. Nema više prazan. Biće 69,7. Nisa 69,7. 69,7, jesi tako rekao? A šta je ovdje ima ova pogorka?